Gospodine Sotiro, vi ste jedan od retkih, ako ne jedini. Malo pre ste mi rekli, 35 godina ste ovde. Bili ste i kada je bilo lepo i kada je bilo mnogo problema. Svi su se razišli, ostali ste samo vi, da tako kažem, postojani u borbi za radnike 1. maja. Ovo što su radnici pitali, bilo je jasno da su to bile podele poslova. Vi ste radili jedan deo, a sindikalci su se borili za prava radnika. Prošlo je dosta vremena. Čak je i gradonačelnik Vladan Vasić govorio, ostanite da radite, bit će sve u redu. Sećamo se svega toga. Na koji način se vi sećate tog vremena? Pa nakon što je Agencija za privatizaciju raskinula ugovor sa IRVA investicijom, sa vlasnikom Đorđem Nicovićem, 1. maj je ponovo uveden u restrukturiranje od strane Agencije za privatizaciju u nadi da će kroz finansijsko i ekonomsko restrukturiranje da se stabilizuje stanje u fabrici i da se nađe novi potencijalni kupac. Mi smo sa agencijom radili, što se tiče tadašnjeg rukovodstva, generalnog direktora i nas iz poslovodstva, radili smo sve ono što je agencija naložila, pripremali smo dokumentaciju i sve je to teklo normalnim tokom. U jednom momentu, kada je već restrukturiranje privedeno kraju, pojavio se potencijalni kupac. Samo da, sad sam se setio, to je bilo vreme Mlađana Dinkića, je li tako? I 1. maj u to vreme dobio, prosto raširio krila, skinuto su vam mnogi dugovi, sećam se toga da je to bilo ipak neko vreme gde se uzeo vazduh. Pa dobro, sve obaveze su bile popisane, neke obaveze preuzela država, pošto je 1. maj bio akcionarsko društvo. Da. I to finansijsko restrukturiranje podrazumevalo je da se obaveze na neki način reše. Pojedine obaveze su preuzete od strane države, pojedine obaveze su ostale da se izmire. Tako je. Hoću da se vratim ponovo na taj period. Samo sam hteo da podsjetim na to vreme, da. Na taj period, da. Znači u tom momentu agencija, kod agencije se javila Mojca Lukančić, koja je bila vlasnik i koja je kupila Aha Muru u Murskoj Soboti. Oni su radili neki program svoj, radili su program za Bosa i cela poenta priče je što je Bos znao tehnologiju poslovanja u 1. maju, znao je za 1. maj, znao je njegove mogućnosti, znao je da posjeduje dobru radnu snagu. I praktično oni su inicirali i dali neku ideju Mojci Lukančić da ona privatizuje 1. maj i da oni u 1. maju, oni, kad kažem oni, prevashodno mislim na Aha Muru, rade neki program za Bosa koji je jeftinji za razliku od programa koji se radio u Sloveniji. I to je bila ideja što je ona ušla u celu tu priču. Ona je sa agencijom za privatizaciju dogovarala uslove, onda se desila i ova podela, što je 1. maj podeljen praktično. Da. Ona je odredila imovinu koju želi da kupi, a ostalo je ostalo u, da kažem, u starom 1. maju. Da. Ona je praktično preuzela, onda kupila 1. maj bez ikakvih obaveza. Ona je kupila imovinu, za razliku od prethodne kapitalizacije, Đorđe Nicović je onda kupio kapital, što znači da je kupio i obaveze i potraživanja 1. maja. A ona je kupila čistu imovinu, oslobođenu od svih obaveza prema... Što je bilo mnogo lakše za nju. Što je bilo mnogo lakše, naravno. I u tom trenutku ona je dogovorila sve uslove sa Agencijom za privatizaciju i ono što smo mi u postupku restrukturiranja radili sa agencijom, normalno da smo čuli za mogućnost da dođe do privatizacije 1. maja od strane Mure iz Murske Sobote.
ono što smo čuli, što smo čuli kao rukovodstvo koje je bilo stalno u agenciji, da je ona izrazila želju da zadrži sve radnike 1. maja, s obzirom da je imala taj posao sa bosom, što sam već napomenuo, i da je želela da zadrži sve radnike 1. maja, eventualno par radnika koji se nisu uklapali u njenu viziju, u njenu strukturu, u njenu sistematizaciju. Njeni saradnici iz Mure, poput Miše Flegar, bili su tu još neki, da, neka tehnička lica, su boravila u 1. maju skoro 2 meseca pre same privatizacije, tako da su znali kompletnu strukturu, poslovanje, organizaciju, tehnologiju i tako dalje. I oni su na bazi, ona i ceo taj njen tim, oni su na bazi tog sagledavanja doneli odluku o privatizaciji i imali neku viziju kako bi trebalo dalje da se odvija proizvodnja, u kom obimu i sa kojim brojem radnika. I ono što kažem, što smo mi nezvanično u tom trenutku čuli u agenciji, da je ona želela da zadrži sve radnike. Kad je krenula ta priča da oni žele da privatizuju 1. maj, da zadrže sve radnike, u tom momentu se uključio i sindikat. U tom trenutku u 1. maju su bila 2 sindikata, samostalni sindikat na čijem čelu je bio Zoran Živković i sindikat SNS na čijem čelu je bio Goran Živadinović. Oni su se uključili u delu zaštite interesa i prava zaposlenih u 1. maju. Cela priča se odvijala, sad ja pričam o tom istorijatu koji praktično do nekle može da da odgovor na ovo pitanje. Da. Kada je Mojca zaključila ugovor sa agencijom i kada je došlo do praktično realizacije kupoprodajnog ugovora i kada se pričalo o radnicima, sindikati su boravili u Beogradu, intenzivno pregovarali. Sećam se veoma često. Tako je, i sa agencijom, sa ministarstvom financija, sa ministarstvom za rad i boračka pitanja, i nezavisno od poslovodstva, znači oni su zastupali interese radnika i borili se za interese radnika. Znači mi smo u tom smislu bili potpuno isključeni.